I pozdrav svima, sa vama je Luka i danas igramo Left 4 Dead 2, ovo je treća epizoda. I kao i obično danas ćemo da ubijemo zombije. Ružne zombije. Ajde, idemo. Nisam mislio ništa da pričam u ovoj, nisam pričati ovo ću, ali nisam ništa posebno smislio da pričam u ovoj epizodi, pošto nemam pojma. Pričat ćemo o igrici. Dođi vamo, ej. Čekaj, od vamo. E ti, brate mili. Olo, skote, što si je ubio konju jedan? Ubije, ajde. Vidi, baš lepar, jel da? Ratu zajedno brane jedno drugo. Milina, jel da? Vidi šta ih je, kao majmuna. Ajde. Ne! Di baš na mene, brate, mene. Ajde, vidi, pušku. Tako, di sad treba da idemo? A me nervira miš. Di si se zatrčao? Idemo. Vamo, valjda treba da idemo. Ne. Pa gdje treba da idem? Vamo. Ne, evo, našli smo konačno. No, šta je ovo? Zbrdice neka. Ups, mi di sad mrtve. Ovdje treba da idemo vamo. Tu, nešto. Ne. Nijem. Šta je ovo? A što mi ne treba? Valjda ovdje nešto treba da se radi. Valjda bi trebalo to da nas tamo odbaci, ali kako? Kako? Možda nije ovako ići. Možda treba tamo još idemo. Nije. Pa gdje treba da idemo? Ako znate ljudi, napišite mi dole u komentar. Ajde beži, napišite mi dole u komentarima ako znate. Našao sam, hvala Bogu. Mislio sam sad da prekidam epizodu pa da snimam drugu misiju, ali ajde. Dobra je ova misija. Gdje je tako? Šta ih je ko govana, da izvinete. Jer ako penje se na drvo. Samo da nađem neko bolje oružje. Kako je njih ubio? Ova igrica baguje. Marš. Uzet ćemo pilule. To je za anti-baby pilule, ali ajde. To je ženska. Ne ti, to. Hvala kogod da ga ubio. Nema pušaka, ajmo dalje. Bam, ima neka vrata. To. Municija. Snajper, ne. Nema ništa, idemo dalje. Gdje sad? Sad idemo vamo. Ili... sam našao mapu. Nisam mogu bolju naći. Čekam, možda na gore negdje se ovdje. Ne, ovdje WC. Neki čudni. Evo ga je. Čak sam ih porokam. Nemate pojma, recite tragička. Skupljam pare za nove slušalice. Možda Razer. Neke najnovije, šta ćete malo. Šalim se. Ne znam, neke slušalice za 2000. Već sam skupio dosta. Pa nadam se, to će da znate ubrzo će biti nove slušalice. Neću se čuti ovako gadno.
Kao sad što me čujete, izvinite, mikrofon mi je malo gruzan. Idemo preko mosta. Ja, ovo, a to je ovaj. Zduje konj prolazi pored mene ladno. Oga bagoj, ajde, brani me, vidi konjine. Hvala ti. Evo ga ovaj smoke. Umrite. Reto si. Da ispariš što pre taj smrad, taj. Jo, valjda neću umret, ne mogu više. Šta ih je oko mene? Mogu ići. Neću valjda sad umret. Beži. Brže. Dobro je. Ajde se oporavimo, pa idemo na sljedeću epizodu. Ne sljedeću epizodu, nek na sljedeću misiju. To. Idemo dalje. Joj. Special killer. Nikog nisam dva. A to onog smoka što sam ubio i tako. Nik je najviše, ubio sam više 7. Dobre, nisam najgore. Čekaj, da li je to ona moja miljena puška? Ne, jedna nije, tako. Sekira. Pumparicu ću mu seti, ona je bolja. Moko je u pumparicu. Idemo. I idemo. 1, 2, 3, 4. Idemo. Oj, vidi svetlo, ništa ne vidim. Ovo je cool ova puška. Idemo sa sekirom. Ne kače sad, evo sa sekirom. Crknite. Čuti, snimam. Joj. Umrite. Vidio šta ih je kogona. Da izvinete. Treba sam neku drugu pušku uzeti. Ali, dobro. Izađi snimam. Neće niko preživjeti ovdje. Evo, ovo je bar malo bolja mapa, bar se mogu snaći. Suvaca. Fuck. Ne. Nije mama tu, ošla je da kupi ošla će kupi gritkalice za ekskurziju. Ne. Dobro je. Mom brat viče mamu, a mama nije tu. Jel on ide na ovo? Ne. Nisam trebao bacit. Nema veze. Ajde, molim vas samo, to sam to da kažem. Subscribe-ujte se na moj kanal. Molim vas, malo tako da dobijem više subscribera. Čuti, snimam! Ne! Zna sam. Čekaj, vidim ja dobro. Nisam slijep. Vidio sam ga. Evo ga, vraća mi se vid.
Sam ga napola presekao. To mozak? Jest. Mislim treba upast, nema veze, idemo dole. To. Ne to, ali idemo. Ali ih je zajebano ubije. Čekaj se nađem mikrofon. Tako. Očigledno gore moramo ići. Ne. Evo, ovo je bolje već. Di ste? Vjerovatno vamo negdje treba ići. Ne. Evo možda tu negdje gore. Oooo, što mrzim ovakve delove. Vjerovatno vamo onda. Jao, ljudi moji, ne znam gdje trebam da idem. Ne mogu tu gore valjda. Idemo vamo gore, možda negdje najdemo. Mislim da vamo ne može se ide. Treba gore. Da se ide vamo. Pa gdje? Čekaj, nešto čučem, ne mogu. Što sam se sad iznervirao. Ljudi, izvini, tako ne budem mogu naći put. Ako je penjac. Ga je neko rok. Ali gdje? Kako? Zašto? Šalim se. No, ljudi moji ne mogu naći put. Mogu ili ne mogu? Tamo nešto trebam uradim. Jao, premotajte ovaj video. Ovaj ne video nego ovaj deo dok se ja tu učim ako hoćete. Ne morate ga promotavati, valjda sam našao put. Jeste! Nemo mi sad ti tu. Tako je. Ovo je bilo dobar. Ne! A ne! Nik, hvala ti. Što je ovo? What the? Ne veze. Idemo dalje. Već 12 minuta snimam. Beži. Daj mi tu injekciju. Brate, daj mi te adrenalin. U konjine. Gledaj, sad idemo motornom testerom, sad čekaj. Pali, idemo. Sjećamo su viršle. Idemo dalje. Opet vatra. I gdje sad? Evo je da opet neko. Samo nešto da vidim. Iduš. Čekajte na tu vatru. Evo ovako. Nećemo. Gorite više. Idete više u pakao, brate. Gorite. Ajo, di sad. Ne, vatru. Ne. Ne. Da se healthing dam na sebe. Tako. Healthing, ja. Evo ga. Ne. Sve penis. Aj saš ne. Padni. Što mislite kako je ta infekcija se raširila? Kako su ljudi dobili tu infekciju? Napišite mi komentar. Vidite ovoga. Beži bre. Napišite mi komentarima ako znate. Sada nisam trebao sići, nema veze. Jao, mrzim njega. I krene na mene. Nik, okej. Čestitke Niku. Evo, tebe moram da ubijem. Tako. A zašto se zovem player? Kako da promenim ime? I to mi napišite u komentarima. Sve mi napišite u komentarima što nisam znao.
mogu izgleda proći pod ovog drveta. Idemo ovamo. Jo, ljudi moji, što sam našao gadne mape za igranje, nemate pojma. Ja sam misliti na onoj strani ograde. Evo ga. Njega su uplašim kao da onaj skoči na vas, pa onda idu. Uplaši me. Ajde. Nema alarma. Joj, dobro je, još sam se pošli da ću umreti. Ne, failo sam, ljudi. To. Joj, mislio sam da je kraj misije, vidi ovo. Čekaj da ih pobijem, malo da se smiri to da me neko regeneriše. Pucaj. Tako. Ovo se samo meni može desiti. Ne. Staj. I kraj. Nije. Da pa daj mi neko, brate mili. O, nadam se da nešto malo ima. Ima. To. Ali ovo roka je. Ćao. Nemam puno metkova. To je loše. Nema veze. Vjerojatno moramo ići vam u ovu rupu. Ali tu su oni. Jo, ne više municije. Naravno. Idemo. Brate mili, šta je ovo? Šta ih je? Ne veze, oni napadaju njih. Ima tu negdje... To je safe house. Ne. Jo. O ljudi, failio sam. Pomagaj neko. Bilo ko. Ljudi, izgleda će to biti to. Ajde, pomaži. Vidi ga. Eto ga. Čini se meni ćemo mi umreti. Ajde. Barem nekom pomozi, ne moraš meni. Gledaj konjine. Gledaj konjine, nema koga da ubija. Daj, pomozi nekome. Izvinite koji je to 5. Neću dalje da kažem. Aram. A, vidi ga. Ljudi, kako smećem. Daj, pomozi, brate. A pa i pisalo je. I ko će preumreti? Ljudi moji, a ja ću ovo pauzirati, samo vidimo da li će da vam pomogne ovaj retard. I ljudi, kao što se meni čini, ovaj nik neće da nam pomogne, a ja majmu nisam primetio ovu nije provalio rupu. Ja sad čekat ćemo da umremo, pa se stvorimo možda da, možda se stvorimo u nekom subičku. I ćao. I ljudi, kao što vidite,
Umrli smo. Sve bi trebalo da se stvo... Evo ga, i znao sam. What the... Ako s početka neću da igram. Neću da igram ako s početka. Ljudi, vratilo se na početak, nema veze. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Nažalost, nismo uspjeli preći ovu drugi tu misiju. Žao mi je kad nas tu konj retardirani nije teo spasiti. Don't shoot, evo ti uglo. Konj, kao da si znao da snimam za YouTube. Ko si se usro konjina neandertalska. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se u sljedećem. Ćao amigos.